iz dvorova? Iz Balatuna. Aaa. Iz Balatuna. A koja je tvoja funkcija ovo sad? Kontroliš? Kontrolišeš? Da ne bude... Daj mi vode. Da bude nereda. Znam, ja to, znaš što? Ima ovi smen dali, a za parlament da sam ubijen. Da. Ovaj, a treba ovdje nekome da se prijavim. Za pare? A jok je već pare. Para, te pare. Ovaj. Nego da sam glasao, jel kaže meni ova mala, i ona je dvora, ukljala su dvorove, Balatunka. Ovaj. Neki čekaju kod arene, trojica, i da im se prijavim da sam glasao. Da li je to tako, da li nije? E, pa idi kod arene, pa... Neću, pa... ako da ne imam na telefon, pa ću ja nazvat telefonom. Pa nazovi. Sad ću nazvat telefonom da vidimo. Sad ću čekati da ima nekih 100.